Svi znamo da je septembar mjesec sklon bolu, zato vam stiže Supreme Nexus pribor za školu! Samo u Supreme Nexus shopu! Pozdrav svima Supreme Nexus u novi klešovi, dakle šaljvi ljudi, otključao sam! Šta sam otključao? Otključao sam 3000 golda, ne, Epic Chest, ne, token, ne, nego Taver skin, novi Taver skin u sezoni 3 koja je malo sranje, ali dobro, nema veze, onda sam otključao Legendary King's Chest, znači chest u igri, druže, nema jačeg chesta. Onda sam otključao gold, nisam još otključao, otključao sam silver chest. Onda, ima novi event koji zove Lumberjack Rush, gde osvajate, logično, Lumberjacka, i 3000 zlata i token, i 2000 zlata i token, i dve, odlično, svaki token stavili po jednom, i još legendarna, prelep jedan event, sjajno. Sjajno, ali počinje za 20 sati, međutim, mi možemo čak i da odigramo jedno ovako, pre vremena, jednu kao da izvaramo, jednu da probamo taj event, pre nego što svi drugi dođu i krenu da igraju, da se uvežbate malo, da skonte kako to radi, znači uglavnom kao on event kad izlazi bandit i ovako izlazi Lumberjack. Ajde vidimo na šta to liči, ajde vidimo. Ja imam ovaj svoj standardan deck i sad će samo da izleću Lumberjackovi, da vidimo. Ajde vidimo, kad će prvi Lumberjack? Lumberjacku ili izleće, šta se dešava? Nema Lumberjacka i dalje, nema ga, ne pojavljuje se, vamo izlaze neke karte, a evo ga Lumberjack, ajde Jacko Lumber. Pazi, bacit ćemo mu neku podršku jednu malu, čisto da ima kao nekog bandita. Vamo izleteo desni Lumberjack, sad vamo idu neki kartica 300, ovo je nabaco svašta. Mi se i dalje sasvim dobro snalazimo, lepo, sve je to okej, sve je to fino. Čekamo da ovi barbari dođu. Ćemo da čekamo Lumberjacka da ode, pa će da bacimo i Hoga Ridera. I mislim da ćemo tako dosta profitirati, dobiti ove, aha vidi, ovo vidi, on je bacio Lumberjacka, ima i balon i ćemo malo da zaustimo balon. Da ga uvati ovaj Inferno, on ga ne vata, kasno ga vata. Hoće ga uspjeti ubiti prego što nam baci dve bombe, oće, bravo. Bacimo vamo bandita, ide Lumberjacko. Vamo ćemo, moramo reći da se odbranimo, odlično je bila vešta, ne da ćemo skupiti eliksira, tako da mora bacimo ovo. Sad ćemo da se biju tu, Lumberjacko je tu, vešcu moramo vamo, oni su sad ubrzali, ali neće se dugo ubrzati, kratko će se ubrzati. Evo je vešca, baci je skeletore, ajde da imamo vamo, ide duh, okej, ovaj tam tombstone me zeza jako. Dimo sa šta će ja bude, čekaj, čekaj, vešca preživala, bravo veštice, kralju, bravo, mi možda bacimo Hog Ridera, on bacio lavu, vratno će posto ga bacati balon, najskrnaviji dek u istoriji Clash Royale, tako šupački, tako sranje, znači baciš tu lava hounda i ona bukvalno ne umire 500 godina i onda kao ja sam veliki pro i bacim bundle balon, znači najdosadniji, najsmoreniji dek u istoriji Clash Royale, ali eto šta da se radi, vole ljudi to da igruje, očigledno donosi pobedu, ajde imamo sad Lumberjacko, tu ide. Mi ćemo čekati da on strada, bacimo bandita, bandit se zaleti, udorit ću neku glupost, 100%, da, naravno. Barbari, vamo smo pukli dosta helta, vamo ćemo sad da bacimo vešticu, ovako ćemo da je bacimo, pa će oni možda da dođu i na nju i vamo, možda i neće. Evo ga balon, dobro, moramo sad da navučemo balončinu, bacimo ovo ovde, vešica nešto ne preživljava, baš najbolje ovo stanje, ne ide joj. Balon se nekako provukao, ja ne znam kako je balon uspeo da prođe, jako mi je krivo, ali ajde ima veze, pao je balon. Ćemo baciti vamo neki 300 kartica, ali šta možemo kada on ima i tombstone. Znači savršen deck za nerviranje, da iščupaš kosu sebi, da se bukvalno samo ubiješ. Znači ne možda veruješ šta ti baca lik. Ajde imamo dalje šta će bude, ćemo moći da srušimo bar jednu kulu, ja se nadam. Ja se nadam da ću da prevladam. Ovamo ne možemo ništa, ne znam kako to da srušimo. Možemo bacimo Hog Ridera, ide Lumberjack, ide, možemo sada da istovarimo sve tamo na tu stranu. Ali naravno novi tombstone je tu, zašto se ne bi bacao. Ide Lumberjacko, idu skeletori, ide duh, svašta nešto se pojavilo, evo još kartica, da ću uspjeti da i porokamo za 10 sekundi, 100% ne, ali ajde vidimo, Hog Rideru, može to, bandit može, trebali smo bacimo raketu, trebali smo bacimo raketu, molim te udari, molim te udari, molim te, ne! Da sam bacio raketu, srušio bi ovo sranje, ali dobro, cool event, jako, jako zao deck, ali dobro, ne, veze, ne možete svaka ni pobediti, ali tako, tako je. Daj da otvorimo ove kutije, šta ima ovde, ima govance jedno, šta ima ovde, ćemo prvo chest ili taver, ajde idemo prvo ovdje potvaram, znači 3000 zlata, hvala, može, onda, tornado, menjat ćemo tornado i volio bi da dobijem poison, i zemljotres, može, radujem se, dobro, onda epic chest, ajde idemo šta ima ovde, ništa, bukvalno ništa nema, bukvalno sve sranja, sve. Ništa nema, kako govno očesta. Ajmo dalje. Šta će ovdje bude za nas? Može i jedan zemljotres. Tres, tres, zemljotres. Ne može da bude, naravno, zašto bi nam dalo ono što nam treba. Token rare, može, to mi se sviđa. Idemo odmah da napravimo tu transakciju. Znači, ponudimo token
jedan, tražimo ovo, nudimo, može ovo da nudimo, može, možemo i ovo da ponudimo, ja ovo nikad neću da maksujem, možda ponudimo i ovo, i na kraju neku onako finu karticu, možda musketirke, a može, ponudimo tri musketirke, pa ko voli nek izvoli, i ponudimo ovako jedan trade, dosta fin, dosta cool, meni 50, vama 50, pošteno, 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 šta nam još ostalo, da, ostao nam je ova kutija koja će dati apsolutno ništa, čekaj da vidimo. Da li da menjam ove vatre za zemljotres? Pa menio bi, ali ono... Ajde, provuću, odlično, super. Lepo, Taver skin! Dobili smo novi Taver skin. Gde su Taver skinovi, gde su skinovi, gde se menjaju skinovi, evo ih. Znači imamo... Ja sad ne znam šta će mi ovoliki od Taver... Zašto ne možeš da miksuješ? Znači, jedna mu je pesak, jedna ajkula, jedna ova voda. Ali aj, nema veze, izabrat ćemo ovdje, imamo na što liči. Šta nam još ostalo da ključamo? Jedna još kutija, ajde vidimo na što liči. Šta ima tu? Može ovdje zamenimo dobro, može ovdje zamenimo dobro, može ovdje zamenimo i ne dobijemo ništa. Tako da, vrlo lepo, vrlo prijatno. 10. level, nije loše, nije loše. Šta ima dalje, se ključa lepo. Ovo je, ajde, okej. Ovo je lepo. I bukvalno, ovo je ono isto. Bukvalno samo epic chest, ovaj token je govno. Ponovo epic chest i to je to. Evo, legendarni, znači tek! A, jao, koliko sranje, pas, brate, jako veliko sranje ovaj put i jako, ništa ne možda normalno da ključaš, samo gluposti više ovo. Samo dve legendarne i token i to je to. Sranjce, ajde vidimo šta ima u chestu, šta krije chest, znači kad stisnemo ovo i prikupimo ovu nagradu, šta će se dogodi? Šta će... A, legendary king's chest, ajmo. Znači, chest ikad. Jel se beš u ovom chestu bira kao šta ćeš da uzmeš, ja volim da se bira, evo 5000 zlata, 500000. Karta koja mi je jedina, treba dobijem dve, znači ne mogu da verujem da je Clash Royale ovakav debil. Ovo mi ništa, zašto jednu dobijem? Ajde ćemo zemlju, to je ovaj grom. Mogu da dobijem 1300 zlata i pa uzet ćemo ovo, ajde dobijemo star poene. Vatru, dobro. Jako se malo kartica dobija, baš je sranje, znači ništa nisam puno nešto dobio i koja legendara će da bude? Ribar ili Sparky, ajde realno uzit ćemo ribara, pa će da ga izlevelujemo. Ribare gde si, zdravo ribar giz rep. Oni sad će biti malo kao jači, jel da? Ribar, 20.000 zlata, i šta dobije? Dobije malo štete, malo, dobije fino helta, 100 helta i to mu je kao to, jel da? Pojeli smo 4 legendarne kartice da bi dobili 6 ovih poena i ribara digli na 11, što je cool, sad su mi skoro svi ne, jel nemam nikog na 10-og, nemam. Sve su mi 11 legendane. Volio bi da dignem zmaj mi, fali mi 2 zmaja za maks. Pogledaj, neće mi da kakav šupak. I onda bi volio da dignem njega. I njega. I njega. I njega bi volio da dignem. Njega ću sljedećega dignem. On mi je cool. To jest ona. Ona mi je cool. Jel imamo nešto novo da dignem? Možda maksujemo jednu karticu. Mada kad skupimo 500.000, evo stićemo nešto i za sljedeći video. I šta mi je ostalo da uradim? Da odigramo jednu... partiju, hoćemo skupiti, ako iskoristim 3 zgrade, to je 20, 30, ne, treba nam i ovo, ne možemo da dobijemo nikako. Baš mi interesuje koji je sljedeći chest, baš me zanima, ali ajde jednu dopikamo da promo Taver skin, da testiramo taj Taver skin, idemo na šta liči taj Taver skin u Crash Royale-u. Cool, izgleda vidi, lete neki kamenčići okolo, mnogo izgleda lepše od nazad nego od napred, a ne, ovo je običan onaj, dobro, ajde imam moj deck kako se služi ovdje, postićemo jednu vješticu. Uuu, kakva greška njegova, kako je bacio lošu kartu, znači ovo je najgluplja karta koja možda ide na vešticu, znači baš će pokret, bacimo jednog bandita čisto da ga zavaramo, bandit prolazi, a ne prolazi, ipak ide vamo udara, dobro, bacimo ovo i bacimo realno i ovamo, idemo sad žestok frontalni napad, znači da mu porušimo ovu zgradu, to ovo će da skrlja, bravo Hogger Rideru, to legendo, vamo se Lumberjack zabavlja dok Hogger Rider udara to, 3 udarca, više nego dovoljno, možda bude i 4, Neće biti 4, ali nema veze, zadovoljni smo mi sa ovim. Sad svi skeletori još udaraju vamo, gledao, bam, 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 vi što su nakrljali kulu, alal, vera, skeletori, bravo. Bravo, sad mi možemo da ponovimo ovako neki napad, tako što ćemo baciti prvo ove, malo da odvučemo pažnju. I sad ponovo čekamo vešicu, uu, vešica ovdje nije dobra, bacijemo je vamo. Ovaj put idemo na drugu stranu s vešicom, ovdje, ako ima prve dva štete, to će biti super, ovi se podeli, ali tog nema ništa, druže, jako glupote za tebe, bacimo mi Inferno Tower svoj, i ja Inferno Tower za trku imam, da, da, vamo ćemo baciti bandita, bandit će ponovo, a ovdje on smrzo, a, dobro, dobra taktika, dobra ideja, okej, da vidimo sa šta ćeš postići sa tim, pa bukvalo ništa jer će te ubije, Knight, to, bravo, vešica vamo prži,
Lumberjack je bije s leđa, sad će Skeletor se biju sa njim, vamo Knight prošlog lega. Udara, džabati, beci, džabati, sve, ja sam bacio oskroz bez veze, nije bilo ni potrebe, ali oni sad idu, pazi. Oni idu i on će morati nešto baciti da se odbrani, bacio i sad ja pazi bacam ponovo i on sad nema Inferno Tower, nema eliksira, ne ne druže, nemaš. I ode ti kula, ode kažeš zbogom kulo, zbogom kulo. Baš sam ispog glup. Ne mora sve i da se rimuje, jel tako? Aj gledaj sad da imamo. Aj gledaj sad ovo, pazi ovo bacamo ovamo, već to ono odustao. Druže možeš samo da odustaneš, znači ništa ne možeš da uradiš. Možeš samo da kažeš predajem se. Baci ovo, vratno ću promašiti, a možda i neću, ajde imam, promašujem ili ne. Promašujem. Promašujem, ali ja mogu čak i da promašim jer sam ja car i legenda. Ovo vamo pada. On je ovo smrzo, pazi ga car. Pazi ga, on kao smrzo tu nešto. Ej druže, ti ćeš mene da smrzneš, pa jesi ti blesan. Pa jesi ti, gle ovo, pazi ovo. Pa možda smrzavaš do jutra, ništa ti ne pomaže. Ništa ti ne pomaže druže, ova kula će ti pasti. Či nećeš je spasti. Ona će pasti i nećeš je spasti. I gled se do ovo. Bam. I sad ću obacimo koga Raidera. I Lumberjack pada. I za Hog Riderom ide još jedna karta. I ona će da udari. I napravi haos. I Hog Rider puca vamo, krlja i cepa. I sad, uuu, kakav frontalni napad. Da li da idem da mu srušim kulu ili idem da se branim? Ajde, uzet ćemo ovog balona. On ponovo smrzo. Da li će dobije nešto time, ja ne znam, verujem da neće. Idemo i jedan zep, bravo. Nećemo srušiti kulu. Trebao mi je jedan sekund da sruši kulu. Ajde, ne, mogu sam da bacim raketu i da žrtvam ovu kulu. A me bolilo ovo iskreno, tako da neka, mi smo pobedili, smo mu dali ništa. Quest smo završili, opa, evo je nagrada. 10 Giant-a. Malo tunjava nagrada, ali dobro, vidjet ćemo šta je sljedeći chest. Možemo da stavimo sljedeći chest da se otvara, evo ga, bravo, i kolektujemo nagradu 3000 zlata, lepo. Uskoro nagrade, jedina vredna nagrada je ova, baš vredna. Ove ostale onako, malo su tunjave i ove legendary chest, da se isplati do tog pušati, pa ja baš i ne znam, ali isplati se realno. Jedna legendarna kartica, manje više, to je to. Tako da ljudi moji, toliko za ovaj Clash Royale video. Clash Royale majica stiže uskoro kad pošaljemo sve Brawl Stars majice, vidi kako je cool ova Brawl Stars majica, to je do jaja, nešto, poručite dole. Imamo i školski pribor za školu, znači spremili smo vas, full smo vas opremili, tako da obavezno kliknite dole, naručite i mi se vidimo u sljedećem klipu. Koji stiže već danas. Ćao ljudi! Svi znamo da je septembar mjesec sklon bolu, zato vam stiže Supreme Nexus pribor za školu, samo u Supreme Nexus shopu!